mala suerte, vas contándole a la gente la razón de tu fracaso. Pero la gente, que es tan cruel y despiadada y que no le importa nada, se ríe de tu mal paso. Pero la gente, que es tan cruel y despiadada y que no le importa nada, se ríe de tu mal paso. U mom detinjstvu putovanje avionom je bilo privilegovano iskustvo. Poluprazni avioni i doterane stjuardese. Danas su Holanđani sami sebe ukinuli na aerodromu Schiphol u Amsterdamu, gde više nema nikoga osim gomile putnika u vijugavim redovima koji bulje u mašine za boarding karte i mašine za čekiranje. Avion za Limu je krcat i jedina prijatna vest je što KLM-ov avion ide na biodizel. Posle 17 sati leta stižem u Limu, glavni desetomilionski grad Perua, peti po veličini u Južnoj Americi. Dočekuje me nasmejani domaćin, novoseđanin Lester Milidragović, vlasnik kompanije Superfoods, koja proizvodi našu peruansku maku na nekih 10 hektara andinske zemlje. Posle 2,5 sata vožnje kroz beskrajni grad dolazimo u mestašce Sinegilju, koja će mi biti baza za sve pravce daljeg putovanja. Zaprepašćena sam kamenom pustinjom koja okružuje Limu. Ovde nikada ne pada kiša, rastinje se zaliva 2 puta dnevno. To je moj prvi susret sa srećnim jednostavnim ljudima, sa pijacom na kojoj nema čega nema. Od prodavaca kokosa, hiljade vrsta krompira, kukuruza i banane, do mesta gde se sprema specijalitet peruanske kuhinje, živa riba seviće u sosu od limete i belog luka. Moja Milena kaže tu treba praviti svadbe gde kiša ne pada i zaista u ovo predgrađe dolaze bogataši u veštačku oazu gde je nameštaj na zelenom tepihu od trave jer nikada ne pada kiša. Upali smo taman pred početak jedne vrlo otmene svadbe. Peru je zemlja super hrane, mesto gde postoji 150.000 autohtonih biljaka kojih nema nigde drugde na planeti. Poslednjih 10 godina odande dolaze neverovatne žitarice koje su pune proteina, kinoa, čija, amarant, peruanska maka kao biljka plodnosti, mačija kandža koja topi ciste, kamu kamu koja ima najveću količinu vitamina C na planeti. Lima je grad stalno obavijen oblacima i maglom, a sunca ima svega nekoliko sati dnevno. 10 miliona ljudi, automobila, autobusa čini da se satima ulazi i izlazi iz grada. Uništena zemljotresom 70. godina prošlog veka, Lima je sačuvala staro jezgro koje se smatra najlepšom arhitektonskom celinom u Južnoj Americi. Prošetali smo se pešačkom zonom nalik Knez Mihajlovoj, popili nacionalno piće Čiča Moradu od crnog kukuruza, ananasa, cimeta, karanfilića i šećera od Trske i stigli do glavnog gradskog trga od oružja Plaza de Armas, na kome su gradska većnica, predsjednička palata iz 1938. i crkve iz 16. i 17. veka Merced i San Pedro. U katedrali iz 16. veka nalazi se grob osnivača Lime, čuvenog Francisca Pizara. Taman kad sam pomislila sad nam nedostaje samo jedna procesija, vidim gomilu sveta ispred katedrale. Priđem i ugledam zaštitnicu Lime, Svetu Rozu od Lime, za kojom se pružio dugačak red naroda, vojske i vojne muzike. Sutradan je počela ekspedicija. Ukrcali smo se u luksuzni autobus koji cele noći putuje i prelazi preko 4000 metara visokih Anda, ne bi li se sa druge strane spustio u gornju i srednju Amazoniju koja se prostire od 2500 do 1500 metara nadmorske visine. U zoru smo stigli u gradić Tingo Maria na samo 500 km od prestonice gde vlada tropska klima, padaju noću neviđene tople kiše i džungla buja uprkos nadmorskoj visini od 2000 metara.
Prelazak preko 4000 metara meni nije doneo mučninu i povraćanje, jer je moj organizam čist i bez otrova, ali sam morala da dišem polako i duboko. Tingo Maria se nalazi u podnožju planina koje zovu Uspavana lepotica, jer ako bolje pogledate, vidjet ćete obrise devojke koja spava. Na samo par minuta od grada nalazi se nacionalni park sa bezbrojnim vodopadima i pećinama. To je možda bio najčudesniji, najautentičniji dodir sa netaknutom prirodom, sa pravom amazonskom džunglom. Malo hodanja po visećim drhtavim mostovima, vožnja otvorenim triciklom koji je glavno prevozno sredstvo u Amazoniji i stižemo do glavne turističke atrakcije penjanja po vodopadima sa romantičnim nazivom Nymphin Bell. Svuda dobroćudni psi, prijatan postari vodič koji mi je odmah natakao kajase, stare starke za pentranje po stenama i ispričao kako je vodopad dobio ime. Tako se, kaže, zvala jedna popularna TV novela, pa su odlučili da po njoj nazovu vodopade. Posle 2 kilometara pešačenja, došli smo do prvog od 12 vodopada. Nigde drugog puta nego pravo uz vodu pa se penje. Prepala sam se živa, ja koja ne smijem da se popnem merdevinama uz drvo da uberem trešnje, ali me, priznajem, bila sramota od psa koji nam je pravio društvo i bez problema se verao uz kamenje. Buljim tako ispred sebe, gledam kamen po kamen, plašim se da se ne okliznem. Ali dobroćudni vodič koji poput divokoze ide ispred mene, baci konopac sa čvorovima i mic po mic, eto mene polako na vrhu prvog vodopada, pa drugog, pa trećeg. Lester se, nabijen adrenalinom, verao bez problema, a ja sam pogledom tražila neverovatne plave tirkizne leptirove o kojima sam toliko slušala. Kažu da kada ti leptiri promene putanju i mahanje krilima, da se menja klima na planeti. I zaista, par tirkiznih, ali za kameru gotovo neuhvatljivih leptira nas je pratilo, a onda su iščezli u dubini džungla. Muy bella, que yo te quiero y te necesito, porque sin tu amor no soy feliz. Paso la noche sin tu cariño, esperando que algún día sea sola para mí, sea sola para mí. Džungla ili jungla, kako ovde kažu, je zaista haos. Hiljadugodišnja stabla, neka oborena od zemljotresa, blokovi kamenja, sedimenti stena poput prirodnih stepenika, džinovsko zmijoliko korenje, debele lijane, poneka orhideja u visini i peckavi komarci. Ogromni. Ali premazani smo njihovim sprejom protiv insekata i zaista nigde ni klika ni uboda. Malo su me vukli, malo sam se ja učila veštini penjanja, tek od 12 vodopada uspela sam da se popnem uz 8 i pređem u vis, verovali ili ne, 100 metara. Thank you.
cosa muy bella. Que yo te quiero y te necesito, porque sin tu amor no soy feliz. Paso la noche sin tu cariño, esperando que algún día sea sola. Pila sam tu izvorsku vodu i konačno shvatila zašto se petina sve pijaće vode sveta nalazi baš u ovim planinama. Gde god da pipneš Ande, iz njih sa ovih neverovatnih visina izviru potoci, rečice, sve se sliva i uliva u vijugavu anakondu budućeg Amazona. Moj otac je 1968. godine bio na filmskom festivalu u São Paulo i stigao do ušća Amazona u Atlantski okean. Nedavno mi je pričao da je tamo Amazon širok 80 km kao Jadransko more i da se tek iz aviona može sagledati. Ja sam krenula od izvora ka mladom Amazonu. I dok pijem i umivam lice prozirnom izvorskom vodom, pokušavam da shvatim ovo nepregledno prostranstvo zvano Amazonija. Amazonska prašuma zauzima oko 5,5 miliona kvadratnih kilometara površine. Nalazi se na teritoriji 9 država: Brazil, Kolumbija, Peru, Venezuela, Ekvador, Bolivija, Gvajana, Surinam i Francuska Gvajana. Geolozi smatraju da su Andi prilikom sudara geoloških ploča zaokružili sve vode Južne Amerike. Erozijom istočne obale one su potekle ka Atlantskom okeanu, stvorivši Amazoniju, takozvana pluća današnjeg čovečanstva. Kada je raskrče za nekih 80 godina, svet će doživeti neslućenu katastrofu. Amazoniju dele na visoku, srednju i donju. U donju više niko ne ulazi, jer tamo još uvek žive brojna plemena koja nikada nisu videla ono što mi zovemo civilizacijom, niti su ikad srela belog čoveka. Vlada Perua, u nameri da ih zaštiti, je zabranila ulazak u donju Amazoniju. A srednja i visoka se, nažalost, sve više krče, motocikli su sve brojniji, izduvni gasovi tek kreću da uništavaju okolinu. Ali sada ne želim da o tome mislim. U plućima sam sveta i dišem. Duboko. Nema kreštanja ptica, samo zvuk vode koja se obrušava sa visina. Osjećam se kao da sam u filmu Johna Bormana Smaragdna šuma. Jer voda je zaista smaragdna i zeleno je zaista zeleno. Ne želim da se vratim u grad. Želim ovde da ostanem. Čini se da penjanju nema kraja. Pas nam i dalje pravi društvo, a naš drugi vodič, koji nam čuva telefone, novac i dokumenta, pun strpljenja, pokazuje mi koju lijanu da uhvatim i na koji kamen da stanem. Amazonska prašuma sadrži preko 390 milijardi stabala od 16.000 različitih vrsta. Postoji podzemna reka Rio Hamza, koja je duga 6.000 km,
400 metara manja od Amazona i u jednom delu čak teče vertikalno. I još nešto neverovatno. Ispod ekvatora smo, na južnoj polulopti, i ovde bi sad trebalo da je proleće, pošto je kod nas jesen. I zašto onda vidim kako po neki list opadne, kao da je ovde neka čudna, topla, amazonska jesen. U Amazoni zapravo postoje dva godišnja doba, kišno i sušno. Sada smo negde na granici. Noću pada kiša, a preko dana je suvo. Kažu da je to sušni period. Kada dođe kišni, ovi vodopadi postaju opasni, neverovatna vodena sila krene iz ovih brda i spaja se sa podzemnim vodama u nepreglednu vodu. Više ne osjećam strah. Lester je pun energije i namerava da se uzvere uz poslednji nimfin veo. Ja odustajem i posmatram okolinu i senke jednog neverovatnog drveta. Nismo ni gladni ni žedni. Vode ima na pretek, a za doručak smo pojeli veliku žutu papaju, mango i po pola avokada. Lester je, koliko se sećam, napravio i svoje super piće od peruanske make, kakaova, cimeta i kokosovog mleka. No, evo još malo zanimljivosti iz ove najveće šume na planeti Zemlji. Amazonska džungla je dom više od 2,5 miliona različitih vrsta insekata, više od 40.000 različitih biljaka. Tu živi 1.500 vrsta različitih ptica i još 2.000 vrsta riba. Gusto drveće toliko onemogućava prolaz sunčevim zracima da ako se nalazim sada ispod drveta i skoro je kompletan mrak i počne da pada jaka kiša, treba će oko 10 minuta pre nego što me pokvasi. A mi cuñadita le estaba subiendo una pulguita por su piernita. Quise sacarla, pero no he podido, porque el chofercito me estaba mirando. Que el chofercito para mañoso por el espejo me estaba mirando. ¿Qué habrá pensado ese chofercito? Con su cobrador se estaba riendo. ¡Ay, mamá! En esta vida, en este mundo, ya no hay confianza con la pulguita. A mi cuñada le estaba... Medicina je tek testirala samo 1% biljaka u ovoj prašumi od 40.000 medicinskih biljaka kojih ovde ima. Decu zato uče zašta je koja biljka dobra i svi sve znaju. Setim se zato jedne moje gošće u Babama kojoj sam dala zadatak da mi donese iz bašte maslačak, a ona me pita, a kako izgleda maslačak? Interesantno je da većina hrane koju jedemo baš potiče iz ove džungle. Banane, crni biber, čokolada, kafa, kukuruz, ananas, pirinač i paradajz. Oko 50 plemena koja žive u Amazoniji nikada nije imalo kontakt sa spoljnim svetom. Kažu da se svake godine zapali 2,7 miliona ari ove džungle. U proseku svaki treći dan bude otkrivena neka životinska vrsta. Do sada je nestalo 20% ove veličanstvene džungle i ako se ovim tempom nastavi, ona će nestati do kraja 21. veka. Huasca, huasca para beber, huasca, huasca te voy a dar, para que te acuerdes de mí. Sí, huasca, huasca te voy a dar, huasca, huasca para beber, huasca, huasca te voy a dar, para que te acuerdes de mí.
Brojni naučnici upozoravaju da je zdravstveno stanje Amazonije alarmantno. Nedavna studija objavljena u časopisu Nature otkrila je da amazonska šuma apsorbuje dva puta manje ugljen dioksida nego pre 25 godina, što preti da još više pogorša posljedice planetarnog zagrevanja. I tužno pomislim, za ovu planetu mnogo je plemenitije biti glista nego čovjek. Glista od đubreta napravi zemlju, a mi od zemlje napravismo đubre. Lester se popeo uz najviši vodopad i ušao u pećinu. Sada mi je žao što se i ja nisam uspentrala. Extraños de pelo largo, muchachos de gran corazón. Extraños de pelo largo, muchachos de gran corazón. Povratak je daleko lakši, silazimo niz prirodne stepenice od lijana i korenja drveća. Posle celodnevne avanture po vodopadima u život me vrati jedna slatka papaja i kokosova voda sa mangom. Spavanje uz dobovanje tropske kiše u hotelu sa parkiranim motociklima u lobiju i sljedećeg jutra hvatamo grupni taksi za novi grad u džungli, Aguatiju. Automobili su odnedavno stigli do Amazona i opčinjeni brzinom vozači ludo voze, pretiču u krivinama kamione, tako da sam uglavnom zatvarala oči da ne bih vrištala. Na moje pitanje koliko ima nesreća stigao je odgovor ne mnogo. Ubrzo sam shvatila i zašto. Tolerantni vozači, svi se sklanjaju jedni drugima, svi uspevaju nekako da izbjegnu sudare, kako, ne znam, ali ima nešto u tim ljudima koji su beda, sirotinja, ali nasmejani, mirni, okrenuti mnogobrojnim članovima svojih porodica. Srećni ljudi. Malo, malo pa neki rad na putu i stoji se satima. Niko nije ljut ni nervozan, žene prodaju čips od banana i svežu papaju, a naoružani vojnici štite vozače i putnike od razbojnika. Sabe que la quiero, sabe que la adoro con todo mi corazón. Tengo una chiquita linda y graciosita, ya sabe decir papá. Sabe que la quiero, sabe que la adoro con todo mi corazón. Por las nochecitas me pongo a pensar. U Aguatiji smo smešteni na samoj ivici močvare sa krokodilima, pored ribnjaka sa pajčetom, najvećom ribom Amazona koja dostiže dužinu i do 3 metra, i kućnim ljubimcima, zelenim papagajem koji se smeje, lenjivcem koji je uspeo da pobjegne u džunglu i jatom pataka u motelu gde nema vrata, nema prozora, sa limenim krovom po kome udara kiša, terasama bez ograda, ali beskrajno čistim, udobnim krevetom gde sam provela kišnu amazonsku noć. Lilo je iz neba i zemlje i sve je to ujutru nestalo u sunce i sok od papaje, manga, ananasa, čirimoje. U Peru i najsiromašnija porodica u faveli ima blender. Voće se jede u velikoj količini. Aguatija je puna ljudi, tricikala i grilovanih pilića po uličnim tezgama. Nastavili smo dalje. Idemo ka prirodnoj atrakciji vodopadu pod imenom Mladin Veo. Usput su mi pokazali kafanu u obliku letećeg tanjira. Vozim se luksuzno, sedim na dasci prebačenoj preko ivica prikolice koju vuče motocikl. Stižemo do crnog, đavoljeg vodopada, gde se voda sliva niz potpuno crnu stenu, koja, ako bolje zagledate, ima obrise đavoljeg lica.
tu su oči, nos, usta. Muchachita, ¿dónde estarás? Busco tus caricias, tus besos y tu amor. Linda muchachita, ¿dónde estarás? Busco tus caricias, tus besos y tu amor. Par stotina metara dalje, izletnički kompleks Mladin Veo, divno uređen park sa ogromnim amazonskim drvećem i belim cvetnim zvonima čiji miris ima halucinogena svojstva. Nisam pomirisala, ali sam ubacila kameru. Smaragna voda, topla i prijatna prirodna hidromasaža. Nezaboravno popodne gde ja glumim Kristinu iz filma Maratonci trče počasni krug. Napolju je sparno i vrelo i kupanje u vodopadu je pravo osveženje. Sve vreme u glavi mi odjekuje neka peruanska kumbija koju je puštao sa kasete vozač onog mahnitog taksija. Samo bih da pevam. Kakav selfie, a? Padaju selfie koje noćas stavljam na Instagram. Lester uživa u snimanju, a ja jedva čekam šta će doneti sutrašnji dan. Kuda ćemo krenuti na našem daljem uzbudljivom putu kroz Amazoniju? A la gente la razón de tu fracaso, pero la gente que es tan cruel y despiadada y que no le importa nada se ríe de tu mal paso. Pero la gente que es tan cruel y despiadada y que no le importa nada se ríe de tu mal paso.